Ljude zanima kako će sad onda se obhoditi prema bolesnoj ekipi, da li će da kuva kafu, čaj, kakav će da bude, da li će ljubazan da bude. O čemu će oni dvoje da pričaju? Kako će ova da reaguje, zoveš, misli da to da se vladi? Devojka je pokazala da pravi izbor odmah posle 5 minuta da je ustala da plače i ovo ono. Kao da je nešto, odmah haos nastao. A što nije, da se mi biti? I ona je, ne mogu, ne moram da namažem. Njoj je psihički loša, a kome je psihički dobro? Dobro, da. Kome? Mislim, sad... Mnogo je razmažena. Ja verujem da ti ne bi nju stavio. Ne, kunim ti se srce mi lupala s tomak, već da bolo promisla da sam bondri da će da dobrem od kresa. Ti si ovdje, da, ovo mislim da što bi ti... Ovo je igra, ovo je šava. Zabavno humoristički program. Ja će biti zanimljivo ovdje između Slobe i Kije, ali će biti zanimljivo sve ovo sa strane, zato što su njih dvoje. O, što će da njih dvoje? Priča po kući i oni dvoje, da li će on njoj da kuva kakvu čaj, bolesta je. Kako će da se obhodi prema njoj, šta će da priča i uveče. Ne može da zevaju jednu tačku. Stop.